U ovom videu želim da vam pokažem kako napraviti sir od kozjeg mlijeka kod kuće i surutku također koju mi koristimo sada obično 2-3 puta godišnje u nekom periodu možda od 3 do 6 mjeseci. Svi znamo koliko je surutka zdrava, pogotovo od kozjeg mlijeka, leči jetru, regeneriše, obnavlja, leči od svih bolesti, svih vrsta bolesti jetre. Tako da preporučujem da svi koriste. Ovo mlijeko koje sada kuvam, tu je 2 litra mlijeka, smo kupili sa jedne farme za vikend i obično svakog vikenda odemo na tu farmu i kupimo mlijeko. Mlijeko se zagreva na tihoj temperaturi do kuvanja. Mlijeko povremeno promešati i ostaviti da prokuva. Ništa ne treba dodavati, ne treba soliti. Ako niste u prilici da kupite mlijeko sa farme, kupite ovako mlijeko u prodavnici jer je ono masno, iz njega nije vađena nikakva masnoća. Mlijeko je dovoljno promiješati nekoliko puta dok se kuva, ali samo kada prokuva dovoljno je da se jednom podigne, napravi se pena i onda se mlijeko skloni sa ringle gdje se kuvalo, više se ne kuva i doda se ceo limun isceđen za recimo 2 litre mlijeka koliko ja imam ili možete pola limuna za 1 litar mlijeka. Promešate kada iscedite limun. I ostavite par minuta da stoji na stranu. Evo tako, blago promešite. I vidjet ćete kako se odvojio vrlo brzo sir i predivna surutka koja je stvarno nešto posebno zdravo, nezamenljivo za upotrebu. Evo, kao što možete vidjeti, potrebno je bilo samo minut dva da se odvoji surutka i da se napravi sir. I sada, kada je sve to ovako gotovo, vi možete da uzmete gazu, možete da uzmete šta god da imate. Ja imam ovakve ove kese koje su mrežaste kao gaza. To kupujem preko Amazona, pošto ste me mnogi pitali, ja imam već video o domaćem kravljem siru kako se pravi i surutka također. I evo ovako, znači sipam u tu kesu i vidite kako se predivna surutka, ja obožavam ovu surutku i znam da je mnogima pomogla, koje poznajem, javljali su se da stvarno im je pomogla oko masne jetre, oko svih bolesti jetre, mnogi ljudi imaju problema sa jetrom, a posebno je zdrava ova surutka od kozjeg mlijeka. I evo ovako sipam sve do kraja. Ima tu dosta sira, ali ima i dosta surutke i surutka je stvarno predivna. Čista je i ne osjeća se da miriše ni na šta. Jako mnogo pomaže onima koji piju alkohol dugo i kojima je jetra oštećena. Preporučuje se i znam mnoge koji su pili i koji su svoju jetru regenerisali, oporavili. Dugogodišnji ljudi, alkoholičari ili oni koji nisu alkoholičari, ali piju godinama, jetra je oštećena, znači ova surutka pomaže. Jer mi znamo da je jetra organ u našem telu koji se regeneriše, a surutka mu u tome pomaže. I evo ovako sam ja to malo iscedila i okačila sam da visi. I to uvek tako radim. Okačim ovako da visi, ostane tu. Ne treba mnogo, brzo se iscedi. I jednom nekoliko sati, 2-3 sata sam ja sačekala da se iscedi, vi ćete sami da vidite kada više nema šta da kaplje, može i da se pritisne nečim pa da se iscedi, ali ja tako radim i
lepo se iscedi i odvoji se surutka i sir. Kada je skoro potpuno isceđen, sir i surutka se odvojila, ja sam ovako zamenila, pa sam stavila jednu malu činiju gde bi kapljalo, ako ima neka kap, da kaplje. A onda sam uzela jednu flašu i jednu teglu koja se ovako zatvara i onda sam sipala i surutku u flašu. Ove flaše mi služe za mleko, ako pravim mleko od ovsa ili od bilo čega, ako pravim mleko, služi mi ove tegle, imam ih dosta, i ili ovu flašu takođe, i onda sam tu sipala. Nikada ne treba stavljati u plastično posuđe, obavezno sipati u staklene flaše ili tegle, zatvoriti dobro i ostaviti u frižider. I ova surutka može da se pije dva dana jer nije posoljena, potpuno je zdrava, prirodna, čista i pije se ujutru i uveče. Ova količina, recimo, za dvoje, troje, četvoro mogu da podele, nema određena količina, sada možete da pijete toliko danas, toliko sutra, ali recimo ja popijem ove pola flašice ovu ujutru i pola flašicu uveče i sutra dan popijem pola tegle ujutru, pola tegle uveče. Vi možete, ako ne možete toliko i ne želite, možete da podelite sa drugima. Sada kada je sir isceđen, ja sam otvorila ovu moju platnenu, da kažem, mrežastu torbicu ili kesu i evo izvadila sam sir koji je stvarno uvek je predivan, nikad nema greške da bude nešto drugačiji. Uvek je ovakav i samo ga isečem na kriščice, možete da ga isečete kako god da vi želite, možete kada vam dođu gosti da poslužite odmah mladi domaći kozji sir sa vrućim hlebom, je predivno, može i bez hleba da se jede ovako. Preporučuje se i najzdravije da se ne soli. I ovako, ovakav sir isto može da se jede dva dana, da se stavi u frižder neposoljen. Neće da se pokvari sigurno. Međutim, ako želite da vam bude ukusniji, da vam bude drugačiji ukus, da vam bude slan sir u stvari, ili da vam duže traje, da vam traje nedlju dana, vi možete dobro da posolite taj sir i da stavite u opet neku staklenu činiju i da stavite u frižder. Evo, to je nešto što mi pravimo stvarno često u kući. Mi pravimo od kravljeg mleka, pravimo od kozijeg mleka, a nekada pomešamo kravlje i kozije mleko, iskuvamo i napravimo sir. Verujte mi da je predivno, kažem, pogotovo kad se umesi dobar vruć hleb domaći, onda je to nešto stvarno posebno i u tome može da se uživa. Može takođe da se ovaj sir izmelja i da se stavi u staklenu činiju, može takođe da se posoli naravno, i onda da bude meljeni sir, može kako vi želite. Evo sada ja ću da popijem jednu čašu surutke, ona još nije totalno hladna, najbolje je kada je u frižderu, ali može i ovako da se popije. I evo, to bi bio recept za surutku i za kozji sir koji možete jednostavno da napravite kod kuće. Samo dve namirnice su vam potrebne, a to je limun i mleko. I ništa više, postupak ste videli, znate koliko je zdravo i možete sami da napravite, ne mora da se kupuje. Sada je sir jako skup, poskupio je u prodavnicama, poskupio je i na pijaci. Ovo je stvarno najjeftinija varijanta da se ima sveži sir, domaći sir, zdrav sir kod kuće. Eto.